u Republici Srbiji su dostupne Pfizerova vakcina, ruska vakcina GamCovidVac i od pre 2-3 dana kineska vakcina Verocell proizvođača Sinopharm. To su tri vrste vakcina trenutno i s obzirom da građani kada se prijavljuju elektronski na e-uprava treba da izaberu koju će vakcinu primiti, koju žele da prime, jako je teško da donesu odluku ako se prethodno ne upoznaju sa karakteristikama svake od ovih vakcina. I mi sami zdravstveni radnici smo morali da učimo, odnosno na koji način, kada stigne sažetak leka uz vakcinu, on sadrži sve ono što je neophodno i kako je proizvedena vakcina, ko može da je primi, ko ne može da je primi, kakvog je sastava, šta, gde je kontraindikovana, da bi eventualno, znači kada vam se neko javi za vakcinaciju, da mu kažete da li može da je primi ili ne može. Zdravstveni radnici takođe uče u ovom periodu iz sažetka leka, odnosno karakteristika ili instrukcija ili vodiča, kako se već zove, za svaku vakcinu ponaosob.